Tako, 10. glava, knjiga propovednika. Gledamo, znači, Solomon, njegove izjave na kraju života. Znači, ovo je napisao već na kraju života, kada već, jel, već je probao sve i svašta, već je uništio sebi mozak i uništio drugima života i, znači, ima stvari loših, ima dobrih stvari. Uglavnom, čovjek piše iz iskustva, ima dosta ogorčenja, ali fokus jeste da držiš Boga. Najbitnije je Bog u tvom životu. Ostalo nije ni bitno. Zanimljiva izjava. Da čovjek koji je prošao sve to probao, kaže, znaš šta, najbitnije, drži se Boga. Kako je to dobro. A danas, znači, gledamo 10. glavu. I vidjet ćemo, ja mislim da samo ćemo 10. glavu da pogledamo. Inače, ovo je gomila izreka. Isto kao što su izreke. Knjiga izreka, ovo je na sličan način, kroz neku tu apatiju, jel da, ili šta znam, kroz svetlo, šta se dešava na zemlji, njegove izreke. Tako da kaže ovako, 10. glava, 1. stih. Od mrtvih muva usmrdi se i pokvari ulja apotekarsko, tako od male ludosti cena mudrosti i slavi. Muve, ne znam, znači ovo nisam nikad probao u životu, ono što kaže onda imaš ulje. Ulje koje se može koristiti za pomazanje, ulje koje se koristi čak nekada kao parfem, šta god. Govorimo o ulju koje je dobra stvar. To je poenta ono što on govori. Ulje apotekarsko, znači nešto posebno. Može da bude lek, ne mora da bude lek, može da bude parfem. Dobra stvar. Lek je dobra stvar, parfem je dobra stvar za one koji vole te parfeme i šta ne. Uglavnom, poenta je da se ja nikad ne bi namazao s parfemom u kome su mrtve muve. I nikad se ne bi lečio s parfemom ili sa uljem koji je pun mrtvih muva. Jel'a? Kaže da muve nisu velike. Jel'a? Muva, šta znam, imaš litru ulja, polako, razumiješ, se tamo skupe. I šta onda? Muva po muvu. Jedna muva, druga muva, treća muva. Pokvari ono što je dobro. E tome se ovde govori. Malo po malo, muve nisu pas. Jel'a? Da je pas upao u ulje i crko je i onda stvarno smrdi, razumiješ, tamo je leš. Ne, ovo su male muve, nije veliki problem, jel'a? Malo po malo. Ali poenta je, malo po malo, usmrdi tu dobru stvar. Zamišlja se zbog čega nam je ovo bitno u Bibliji. Zbog čega ima ove detalje. Pa pojenta je što kaže na kraju ove izjave. Kaže, tako od malo ludosti cena mudrosti i slavi. Malo ludosti, malo stvari koje nisu po Božjoj volji. Malo stvari da radiš koje Bogu nisu ugodne. To su lude stvari, jel da? Ne puno. Ideš da ubiješ nekoga, ne ideš da ubiješ nikoga. Ne govorimo o velikoj ludosti. Idem da napravim kriminal koji će da... Ne. Govorimo o malim stvarima. Malo slažem, znači malo nekoga prevarim, uvrnem ga samo malo. Pa samo malo. Nisam ga skroz. Nisam potpuno lagao, samo nisam rekao celo sve što je trebalo da se kaže. Jel'a? Ne, to mi ne radimo nikada. Radimo. Puno malih stvari, kaže Solomon, pokvari šta? Cenu mudrosti i cenu slavi. Mudrost ima cenu ili ima svoju vrednost. Mudrost ima jako veliku vrednost. Jako velika i vredi puno. Slava, to je nešto slavno, nešto predivno, lepo. Kaže on da ove stvari malo po malo ne pokvare mudrost samo po sebi što jeste, pošto ne može da pokvare ništa. Mudrost je van nas, jel da? Ne mogu da pokvare mudrost, ali mogu da pokvare njenu cenu, vrednost onoga što mudrost jeste i slavu u životu drugih. Kako? Pa greh. Malo pogrešnih stvari doprinese tome da drugi razmišljaju, ja da razmišljam, pa nije toliko bitno, jel da? Ne moram sad baš da živim tako po Božoj slavi. Ne moram sad baš toliko da se držim naš mudrosti
i onoga što Bog govori. Mogu malo da napravim kompromis. To se desi. Malo po malo mi devaluiramo slavu mudrosti i cenu svetosti i cenu dobrim stvarima. Ne možemo da pokvarimo te stvari pošto su van nas, ali možemo da ih uprljamo i da kažemo, ah, zašto baš moram se trudim toliko? Ramislamo me. Mislim, meni su ove izjave tako dobre, toliko jednostavna izjava, ali toliko je tačna. Što više pokleknem u životu, male stvari, ne govorim o velikim stvarima da ubiješ kriminal neki, nešto teško, znaš, to o tome ne govori, nego male stvari koje možemo da upadnemo, kao što muva možda upadne u čaj. Znaš, muva možda upadnela. I šta onda? Pa ja taj čaj neću piti, dosta jedna muva. Neko će piti, ja neću. Možda ti hoćeš, možda se ti ne gadiš. Kad sam bio u vojci, imao sam drugi kriterijum. Tamo je bilo toliko muva i buba švaba, da bilo kad mi upala muva u, ne znam šta je to, bila sam ništa. Izvadim i kao, popijem. I radim još, super je. Svejedno mi je, nek me ubiju, u vojci sam, briga me. Ako me ubije muva, onda možda i bolje. Ali uglavnom, mi govorimo malo stvari, male stvari koje hrišćani rade. Jel da, uradiš malo stvar, sutra je lakše da uradiš dve male loše stvari, lude stvari, koje nisu Božje volje, koje nisu u mudrosti učinjene. Jel da? Prek sutra je lakše da napriš tri male stvari. Za godinu dana si već toliko puta napravio malih, ludih stvari, da stvarno razmišljaš, se vredi da hodam po mudrosti. Slava. Ima tu vrednost? Nema. Ima vrednost, ali u tvojim očima je izgubila vrednost. Zato što puno malih stvari pokvari. Razumeš čemu ovde govori? Inače, imamo sličnu izjavu u Galaćanima i u Korinćanima. Pavle govori o tome. Slične stvari govori Isus, ne baš isto, ali u Galaćanima imaš 5. glava, 9. stih. Pavle kaže da malo kvasca uskiseli celo testo. To je tako, ne? Pavle govori Galaćanima, zašto hoćete sad da se obrežete? Pa ko? Zato što neko rekao da nismo hrišćani ako nismo Jevreji. Hoće da postanemo Jevreji, da budemo zvanično Jevreji da bi bili spašeni. Kaže Pavle, to je glupost. Znaš, spašen si verom. Jel da? Ako hoćeš da spasiš sebe na taj način, morat ćeš da spasiš sebe skroz. Uglavnom, malo po malo, jel da, zezneš i izgubi vrednost ono što ima vrednost. Tako je dobro pitanje. Jel da, kvasac u mom životu, u tvom životu. Nek nas Bog čuva, jel da? Nek nas Bog čuva od tih malih stvari. Ne od velikih stvari. Ja neću ubiti nikog. Mislim. Mada nekad se osjećam da hoću. Ali pretpostavljam da neću ubiti nikoga. Nemam iskušenje da... Imam iskušenje, ali nemam uvek iskušenje. I nije uvek tako da imam sa sobom pištolj, razumeš? I neko me iznervirao i ubit ću ga, razumeš? Malo teže. Ali mogu nekoga da prevarim. Znaš, mogu nekoga da slažem. Znaš, mogu da uradim male stvari koje su možda nevidljive. Jel, ili su vidljive, ali puno malih stvari, jel, ugasi i izgubi, pokvari vrednost toga da živiš potpuno za Boga, da živiš u Božoj mudrosti, da težiš za slavi. Tako da jasno ima o čemu ovde govori. Nema veze s muvama, jel, baš sam briga za parfem i za muve. Ali me zanima, jel, da hodam sa Bogom potpuno. Znači da se težim ka tome da me Bog čuva od tih malih stvari. Drugi stih kaže, srce mudromu sa leve strane, a ludomu, ne izvinite, srce mudromu sa desne strane, a ludomu je sa leve strane. Znači, srce, jedna žena je, sad sam imao s njim razgovor, nešto sam pričala, ja hrabrujem da hoda s Isusom, kaže na meni, da, hoću, hoću, ali znaš što je moj problem? Kaže, znaš šta? Ozbiljno, znači ovo je bilo ozbiljno savjetovanje. Ozbiljno je bilo, rekla je, moj problem je to što mi je srce sa leve strane. Ja slušam, radim, mišljam kao dobro, recite mi šta je tu, mislim imate da se molim za vaše zdravstveno stanje ili šta. Ne, bila sam kod doktora, da što
ima problema, srce mu je sa leve strane. Kažem ja, kao i mene srce sa leve strane, ne razumem. Pa izreke kažu da mudrma je srce sa desne strane, a ludomo je sa leve strane. Kažem, ja sam luda. Namišljam, kao dobro, smirite se, kao ja sam isto lud i većina čovečanstva je ludo. Ima ljudi koji imaju srce s desne strane. Ima. Ali oni su manjina. Većina srce je sa leve, pošto tamo ti stoje srce, tako te Bog stvori, ja mislim, ne znam u stvari da li je srce, pojma ne, kako je bilo kada je Bog stvorio Adama i Evu, ali pojenta je da većini je srce s leve strane. Pojenta ovog stiha nije gde je moje srce fizički, nije da sam lud ako mi je sa leve strane, razumeš? Problem je u tome što većina čovečanstva je luda. Malo ima mudrih ljudi, puno ima ludih ljudi. To je poenta ovog stiha. I sa šta? Nije poenta da ima, nego poenta je da simbolično govori Solomon, jel la? Većina čovečanstva je ludo. Većina čovečanstva, jel la? Nije u pravu. Tako da, više da se brinem da hodam s Bogom, nego fizički, znaš, gde mi srce stoji. To je manje bitno. Ako funkcioniše, od mene možda mi bude i u zadnjice. Razumeš? Samo da funkcioniše i da mi je sve normalno. Ali bitnije je da hodam s Bogom. Manjina ljudi hodaju s Bogom, većina ljudi na planeti Zemlji ne hodaju s Bogom. Tako je, to je poenta čisto simbolično. Treći stih, bezumnik i kad ide putem, bez razuma je i kazuje svima da je bezuman. Ovo isto zanimljiv stih. Isto ima dosta simbolike u tome. Bezumnik, znači čovjek koji je, ovdje nije čovjek koji je lud, nego čovjek koji je bez uma, ne hoda s Bogom, ponovo, jel'a? Nije osoba koja traži od Boga i... Znači, ta osoba, čak i ako je na putu, pojenta da, sada govorimo duhovno, ta osoba nikad nije na putu. Čovjek koji ne hoda s Bogom, nije na putu. Nije na Božjem putu, to je poenta. Nego negde, znaš, negde skroz sa strane i nažalost nije na putu koji Bog ima za njega. Bog ima za svačiji naš život jedan put. Za svačiji život ima jedan plan i jedan program. Za svačiji život. E sada, čovjek koji hoda s Bogom može da iskusi taj plan i program i može da bude na tom putu. Jel da? Čovjek koji ne hoda s Bogom je daleko od tog puta. E, tu se govori o tome da bezuman, znači čovjek koji ne hoda s Bogom, ako se desi da nekako dođe na taj put, slučajno je došao, otkud znam, nekako se desilo da eto, ovih godinu dana je u Božoj volji, nekako. Ako se može desiti, kaže on je bezuman i onda to ne kapira i to mu se ne sviđa. I kaže, znaš, nisam na dobrom, ne sviđa mu se da je na dobrom putu. Ono što hoću da govorim, videli smo sličnu stvar i u Otkrivenju. Kada čovek više ne zna šta je dobro i šta je loše. Inače, u Izaji, mislim da je peta glava, Izaji govori baš to prorokuje. Kaže ljudima, ja ljudima koji kažu da je dobro loše i da je loše dobro. A to se desi često kada ne hodaš sa, znači nisi sa Bogom. Jel'a? Kada nisi u Božjoj volji, kada si protiv Boga, dobre stvari te iritiraju. Kad si sa Bogom, loše stvari te iritiraju. O tome se ovde govori. Čovjek koji nije s Bogom, desi se. Ne znam da li može se desiti stvarno, ali poenta je da ti i ja da težimo za dobrim stvarima i da znamo šta je dobro i šta je loše. Znaš, da ne mešamo loše sa dobrim i dobro sa lošim. U Otkrivenju vidimo jako dobro tu sliku, gde čovečanstvo je toliko zaglibilo, toliko je otišlo od Boga, toliko je otišlo na stranu, da kada Bog šalje ta dva proroka da im govore, jel da svedoče, znači oni su od Boga definitivno. Čovečanstvo ne može da podnese njihovo prisustvo. Zašto? Zašto oni su dobri, čovečanstvo nije dobro.
na pogrešnom putu je i ne mogu da izdrže dobar put, smeta im. E tome se ovde govori. Džabe, lud ne može da podnese dobar put. Kako je ovo realno što Solomon govori? Ja razmišljam, hoću da budem blizu Boga, ne želim da odem od Boga ni jedan korak, zašto stvarno ono što svet hoće da uradi od mene i od tebe je da zavolimo loše stvari, da zamrzimo dobre stvari. Da dobre stvari, po Bogu dobre stvari, izgledaju kao idiotizam i budalaština, a da loše stvari, po Bogu loše stvari, izgledaju kao najbolje stvari na planeti Zemlje. Naš ovaj svet neće nikada da kaže da su Božje stvari u redu. Nego će reći to je budalaština, to je pogrešno, to je sekta, to je pranje mozga. Znaš, i onda kada počne da razgovaraš realno s njim o istoriji, o Bibliji, o stvaru nekim vrednostima, zadnja stvar je ne, neću. Svet nikad neće reći da je dobro dobro, a će ti reći da je loše dobro. Tako da, koliko treba da razumem to i pre nisam to shvatio, pre sam mislio, o, svet, razumiješ, mir i sveta i da budeš na tom putu gde svako ide, široki put koji vodi u propast. Jel da? Bog čuva od toga. Kaže, četvrti stih, ako se podigne na tebe gnev onoga koji vlada, ne ostavljaj mesta svojega, jer blagost uklanja velike grehe. O blagost više se govori o nekom izlečenju. Blagost, nešto što leči. Lečenje. I poenta ovog stiha jeste izlečenje. E sad on ovde govori o čoveku koji vlada. Kralj, predsednik. Otko znam u tom vremenu koje su bile titule ljudi koji vladaju. Znam da je bilo kralj, znam da je bilo onih koji uvode red, razumeš, šta god. Tokom istorije imao si prinčeve, imao si princeze, imao si vojvode, naš predsednik, imaš danas u većini sveta ministre, tako dalje. I on govori o tome, mada sad nama to toliko nije bitno, kaže, ako se podigne tebe gnev onoga koji vlada, ako se on razbesne na tebe, besan je vladoc na tebe, kaže, nemoj da ideš, da bežiš, ne ostavljaj mesta svojega, jer blagost uklanja velike grehe. Govori se o izlečenju. O načinu da se izleči taj odnos. Tu govori on o velikanu i o čoveku. Jel da, budi pažljiv kako se ophodiš sa ljudima koji su u vlasti. Ako se razbesna, ne beži, nego šta? Izleči to. Nađi način da se izleče stvari. Meni toliko nije problem sa velikanima, jer se nisam zakačio još s nijednim. Ali uglavnom, često nam se desi u međuljudskim odnosima da se zakačimo. Jel da? Zakačimo se, posvađamo se. Često se desi i u okolnostima u našem životu. Zeznemo stvari. Kao da smo drugačiji, pošto je teško da se čovjek ocelje. Međutim, imam dosta prijatelji u Americi, koji su, znači već, znači imam poznanik koji je, ja mislim da je on moje godište, on je već morao da menja lokaciju gde živi, ja mislim, tri puta, ako se ne varam. Tri puta. Zašto je napravio gluposti. Na jednom mestu je napravio nevratne gluposti, povrede ljude, svašta je bilo. Da bi nastavio svoj život normalno, otišao je u drugo mesto. Tamo je napravio isti idiotizam i odatle otišao na treće mesto. Tako da, kod nas je malo teže, ali tu se govori o bežanju. Mi često ne bežimo fizički, ne ocelimo se zbog toga što u našim okolnostima to je malo teže. Uglavnom, ali bežimo. Zakačiš se s nekim i ne tražiš izlečenje tog zajedništva. Ne pokušavaš da rešiš to, jel da, sa čovekom, nego bežiš. I ovde se govori o tome, nemoj da bežiš. On govori o velikanu, o čoveku, ja ne govorim o tome, govorim više, znaš, ako se zakačio s nekim hrišćaninom, nešto nije u redu,
Znaš, stao je neko nekom na žulj, nešto ostiš da ne valja, teško je otići, da, teško je otići. Teško je otići i razgovarati otvoreno. Lakše je pobeći, lakše je zatvoriti vrata i nikad više ne razgovarati o tome. Ali u realnosti to će te vija. I Matej 5, 24, Isus govori o tome, jel da? To često spominjem da Isus kaže, mani se tvoje religije, mani se tvoje žrtve, idi reši to što imaš sa bližnjim svojim i onda idi žrtvoj Bogu. Jel, nemoj da daš da padne mrak, razumeš, dok je taj gnev. Idi reši stvari. Imaš u tom životu možda nešto treba da rešiš ili bežiš. Zato su mnogi došli u ovu crkvu, zato što su pobegli od nečega. Onda su mnogi otišli iz ove crkve jer su pobegli i su bežali od nečega, razumeš? I uglavnom, ono što vidiš, čovjek koji beži, nastavlja da beži i ne može da prestane da beži. Bitno je da rešiš te međuljudske odnose, pošto tako je Bog stvorio. Jel'a? Stvoreni se da volimo, stvoreni se da rastemo međusobno. Stvorio je međuljudske odnose da koristi u našem životu, da budemo oblikovani, izgrađeni. I to je najteže. Meni je najteže. Meni to naj... Ja bih najlakše pobegao, ozbiljno kažem. Ne mogu, znači, da odem kao... Tačno znam, nije u redu. Tačno znam, nešto nije u redu. S ovom osobom i sa mnom. I moram da razgovaram. Neću da razgovaram. Ne zanima me. Nije moj problem. Ali mi ne da Bog mira. Razumeš? Odem i vraćam mi se non stop. I neće mi dati mira dok ne odem da razgovaram. Znaš, ako imaš nego u tvom životu tako, uradi to. Znaš, uradi, idi i reši to što ti Bog govori. Bog ti kaže, mani se religije, reši međuljudske odnose i onda nastavi da budeš religiozan. Jako zanimljivo. Ovdje Solomon govori o tome, znači, o izlečenju. Peti stih, šesti stih i sedmi stih su povezani. Ima zlo koje videh pod suncem, već vidio puno zla pod suncem. Ima puno zla pod suncem, jel da? Pogreška koja dolazi od vladaoca. Znači, greška koju vladaoci, vladari naprave. Da vidimo. Ludost se posađuje na najviše mesto i bogati sedne na nisko mesto. Videh sluge na konjima, a knezovi idu peške kao sluge. Znači, on vidi jednu ludu stvar o ovome i razume šta govori. Govori o tome šta je možda video. Znaš, Solomon je video mnoge druge države, mnoge ljude koji su bili kraljevi, mnoge strukture. I kažem, video sam ludu stvar. I šta je luda? Luda osoba je postavljena na vlast, a mudra osoba je gurnuta dole. I on govori o bogatome koji je mudar, govori o čemu govori? Kaže, ludost se postavlja na mesto, bogati sedne na nisko mesto. Ovo ne mora znači da bogati uvek je mudar, a se govori ovdje u pozitivnom kontekstu. Nije lud, mudar je, bogat je. Kaže, vide slugu na konjima. Znači, sluga se stavlja, uzvisuje se, da bude neko i nešto u državi, a onaj koji je stvarno plemenit, knez, ide peške kao sluga. Tako je, ali zašto? Zato što nešto nije u redu sa kraljem. Kralj ima neki problem, ne znamo koji je problem, ali često možda vidiš u zemljama gde vlada korupcija. Često možda vidiš pogrešna mesta, pogrešni ljudi na pogrešnim mestima. Zašto? Ima razlog zašto je tamo, ali u realnosti ne bi trebalo da bude tamo. Zato što nije osoba koja je sposobna da bude na tom mestu. Tamo je zbog nekog razloga koje nama, smrtnicima, nije jasno. I kažem, to je ludost. Imaš ljudi koji su sposobni. Imaš ljude. U našoj zemlji imaš ljude koji su nevjerojatno sposobni. Jel da? Imaš ljude koji su genijalci. Gde su oni? Ne znam. Znaš, uglavnom, govori se o tome kako
Slovan kaže, vidim zlo pod suncem. Zlo je. Kome je zlo? Zlo je. Zlo je ljudima koji su pod ovakvom vlašću. Gde kralj, zbog nekih svojih razloga, stavlja ljude koji nisu sposobni da budu na toj funkciji, nego da bi nešto on imao od toga. Ljudi će da pate zbog toga. Znaš, kako je dobro. Ko jamu kopa, u nju će pasti. Ko razvali ogradu, uješće ga zmija. Ko odmiče kamenje, udarit će se o njih. Ko cepa drva, nije miran od njih. Ili, znaš, u opasnosti od toga, bukvalno se unemiruje. Kako cepa drva. Zanimljiv stih, jel? Kad se zatupi gvožđe i oštrice mu se ne naoštre, tada treba više snage, ali mudrost može bolje opraviti. Ovo je 8, 9, 10 stih. Ja sam prvo mislio govori ko drugom jamu kopa, samo u nju pada. I onda razmišljam, a pa da, da, kopam drugom jamu, ja ću da upadnem. Međutim, ne govore tome. Ne govore tome. Govori nečem skroz drugom. Govori ko jamu kopa, upašću nju. Može da bude, ne? Radiš posao koji je takav, postoji rizik u tome. Ako uzimaš i razvaljuješ ogradu, kod nas nije problem i nije pretnja. Ako razvaljujem ogradu, ćemo uvesti zmija, pošto kod nas baš nema toliko zmija više. Ali u Izraelu, ako razvaljuješ ogradu, ograd kamenja, rušiš, razumeš, zmija, kamenje, rupe, postoje verovatno da tu ide zmija. O tome se govori ovde. Ako cepaš drvo, imaćeš nemir od toga. I nije, ima rizik u tim stvarima. Ako radiš rizične poslove, trebaš da budeš oprezan. I onda on kaže, završava s time da razumeš čemu govori. Ako ne naoštriš oštricu kad teđeš drvo, treba više snage. I tako je, ne? Znači, treba ti više vremena, duže ćeš da sečeš drvo i više snage ćeš da utrošiš. Sem toga trebaš da staneš i da naoštriš oštricu i da sečeš i bit će ti manje snage će biti utrošeno i brže ćeš otići drvo. E sada, kakve ove veze ima sa životom? Pošto mene neće razvaljivati ogradu i ima jako veze sa životom. I meni ovo govori puno, pošto ja nisam čovjek koji znam da pravim stvari. Znaš, nisam čovjek koji znam da popravljam stvari, koji znam da zašrafljujem stvari, pitaj Otiliju. Nemam to u meni. Ali, pogledaj kako završava na ovaj stih. Kaže, ali mudrost može bolje opraviti. Govori o tome da mudrost, kada hodaš sa Bogom, Bog može da te nauči i može da ti pomogne u tim praktičnim stvarima koje radiš u životu. Jako zanimljivo. Pa mudrost je praktična, ne? Ne, mudrost je samo... Ne, pa Bog kad ti govori, Bog nam toliko često govori praktične stvari, ne? Znaš, pomogne ti, daje ti sposobnost da možeš da uradiš, da zašrafiš, da možeš da preživiš stvari koje možda drugi ne bi preživjeli. Kako nam treba Bog? Treba nam Bog, pošto naš život nije bezbedan. Stvari koje možda ti radiš nisu bezbedne. Ali kad si s Bogom, znaš, Bog može da da mudrost. O tome se ovde govori. Da može da da sposobnost da uradiš to i da se niko ne povredi. Mudrost će naći način kako da poboljša komplikovan posao da bude lakši, da bude bezbedniji. I to se desi u našem životu, ne? Znaš, ja nisam praktičan čovjek stvarno, ne znam te stvari da... I nekad, znaš, uradim pošto nema, ono, ali to se raspadne, ne znam. A sjećam kada, mislim, kad govorim o crkvi, ja ne trebam da budem ta osoba koja to radi zbog toga što ja mislim da u našoj crkvi ima svako zna bolje. Ja mislim, Vida zna na popri, razumeš? Ako nekom treba vodoinstalater, Vida je vodoinstalater. Ja jesam, ali treba mi duže vremena. Kada govorimo u crkvi, ne treba da budem. Zašto Vida zna to? Razumeš? Ili neko drugi zna.
Znaš, u mom životu, gde sam ja i Otilija, kada ima, ono će Bog da mi da mudrost, razumiješ, da uradim to i Bog mi da mudrost nekako. Znaš, naučiš stvari. Ali naučiš da praktično, David govori u psalmu da Bog uči ruke njegove boju. Šta? Boju. Bog uči Davidu ruke kako da koristi mač. Bog nas uči, ne, Bog nam daje praktičnu mudrost. Znaš, hodati s Bogom ni nešto tamo, desno, nego nešto realno. Ja sećam kad se radio finansije u crkvi. Pite oteli kako sam s brojevima. Znači, ako piše 23, u mojoj glavi to je 79. Ne znam zašto, ali ne ide mi. Ja sam jedno vreme radio finansije crkvene. I preživjeli smo i svaki mesec je bilo sve u redu. Znojao sam se i taj digitron je se smejao kako sam. Mislim, da neko gleda što sam radio, sigurno je mišljio kao ovaj kreten, ali nije veze. Znaš, Bog mi je dao mudrost. Bog može tebe da dao mudrost praktično, što jeste. To je ono što Bog radi. Bog nam daje, osposobi nas, nauči nas i da još bolje uradimo, o tome se govori ovdje. Da još stvari koje funkcionišu, da još bolje funkcionišu. Ja se divim kako u ovom zajedništvu ima ljudi koji su praktični, ozbiljno. Ozbiljno, to je meni nevjerovatno. Ja se divim kad neko napravi nešto, kad je Vester napravi ovo čudo. Kao on nekad bio samo ovo, eto su majster radili, majster, razumeš, kao ok, majster, on se rodio takav, zna. Kad Vester ovo napravi, razumeš, ja ovo ne razumem. Gledam, kako ovo možda stoji, razumeš. Ne, si ništa razumio, ja to ne razumijem. Koji je to blagoslov, razumeš, koji je blagoslov kada praktične stvari, dobre stvari, još bolje možeš da uradiš. I Bog nam daje tu sposobnost. Kaže, 15. stih, lude mori ili lude umori, umara ih, trud njihov, jer ne znaju ni u grad otiće. Ovo je zanimljiv stih. Lude umara njihov trud zato što ne znaju u grad. Ne razumeš šta? Luda osoba ne zna da uđe u grad. Onda ja nisam, pošto ja znam da uđem u grad. Znam da odem od prozivke. Bilo koje ulicu mogu da me staviš, bilo gde u Subotici, znam da odem u grad. O tome sad da govori. Ne mislim da ovdje imaš jednu simboliku male slike i velike slike. Znaš, ući u grad. U ovo vreme, bilo je veliki grad, ali ne u tom smislu kao danas. Veliki grad je bio, Čantavir je bio veliki grad za njihov pojam. Jel, imao si sela, imao si mesta, ljudi su živjeli na raznim mestima. Uglavnom, da uđeš na veliko mesto, u grad, izgubljen si, pogotovo u Rim. Jel, odiš u Rim u to vreme, ne u ovo vreme, pošto Rim je, onda još nije bilo ništa tamo. Ali za Rimsko carstvo, odiš u Rim i ono kao koji si odiš u New York. Ko New York, razumiješ, ja kad sam bio u New Yorku, bilo ono kao, kao je, čovječe, mislim, ono, rekao sam, otri, nemoj da mi izgubiš, razumiješ, čuvaj me. Ono je rekla mene, čuvaj ti mene. Čuli smo jedan drugoga, međutim, tamo niko ne treba čuva nikoga, pošto niko te ne ferma. Niko na filmu, što misliš, ali ovo se govori o velikoj slici. Lude umara svoj posao, ne da ne znaju ući u grad, pošto znaju da idu, razumeš, da hodaju. Umara ih to, zato što nemaju veliku sliku onoga što rade. Što hoću da kažem? Čuo si nekad tu izjavu da od drveća ne vidiš šumu. To nije našto je engleska izjava, ali dobra izjava. Uđeš u šumu i kao ne znaš, šumi si, gde je šuma? A sad je tako. Iza reka šuma izgleda zelena, ako lepa, kao tu su bili hajduci, razumiješ, tamo je dobro mesto. I onda uđeš u šumu i onako brown, razumiješ, lišće, zemlje, razumiješ, razumiješ, pa gde je šuma? Govori se o tome, govori se da ne budeš lud, da imaš veliku sliku, znaš, da imaš plan, ne plan u smislu tvoj plan, nego da možeš da vidiš šta se dešava, da možeš da imaš razumevanje duhovnih stvari. Znaš, to je poenta ovog stiha. Dobro, pitam za tebe i za mene, da li imamo veliku sliku? Ne znam da dobro govorim, da je to dobra izjava na srpskom, velika slika. Da li dobro vidiš stvari? Kao kad si u gradu. Za jedan grad ti treba mapa.
ako pokušavaš da ga provališ iz mesta gde se nalaziš, teško je, pošto, o, grad, razumeš, ulice, ja, ova ulica, ja, onaj semafor, po sat vremena sam na istom mestu. Ako imaš mapu koja ti pokazuje grad od gore, i prošle nedelje sam govorio isto o mapi, imaš veću sliku stvari koje su oko tebe, jel, malo drugačije. O tome se govori, znaš. Moj trud može nekada me umori kad radim stvari, ako ne vidim veliku sliku. Koliko je bitno da ono što ti radiš za Boga, znaš, te stvari koje Bog tebe zove da činiš, te male stvari, te velike stvari, da imaš razumevanje toga šta Bog radi. Ne možemo da razumemo potpuno, ali da razumeš donekle šta Bog radi i šta je tvoj deo u tome. Mislim da crkva, razumeš, je takva. Crkva, kad smo tu zajedno. Znaš, zašto crkva postoji? Da bi evangelizirali? Ne. Znaš, ja bi, to je meni srce, ali to nije poenta. Crkva je ovde, mislim, kad smo zajedno, govorim sredom, nedeljom, kad god se skupljamo zajedno, zašto smo ovde? Tu smo da bi ja koristio moj dar, znaš, i da je Bog blagoslovio tebe kroz to, da bi ti koristio tvoj dar, da je Bog blagoslovio mene kroz to. Čitaj četvrta glava Efežana. Kaže da smo ovde da bi izgradili jedan drugoga. Znaš, da Bog koristi tvoj dar i moj dar. I to je možda jedna globalna, znaš, dođeš trgu kao šta je ovo, bla, bla, ovo, na, knjige, šta, idem kući, dobro. Ne, tu si da, ne da primiš, tu si da daš. I to je velika slika. To je jedan primjer, hoću da kažem. Nekad možda mislim, ne, ja sam u crkvi došao, sam ovde, znaš, ljudi oko mene, hoću da primim, tu sam da čujem čast i da, onda je pogrešno. U crkvi si da bi dao. I ako imaš taj mentalitet, onda si uhvatio, izgrabio si tu veliku sliku koju Bog ima za ono što crkva jeste. E sad, ovo je jedan primer. U tvom životu, šta ti radiš? Znaš, šta Bog tebe zove da radiš? Znaš, probaj da vidiš to iz Božje perspektive, da se ne bi umorio brzo. Jer ludi se umore, jer ne vide tu veliku sliku, razumeš? Ne vide smisao. Zašto? Zašto? Znaš, šta? Zamisli, sjećam se na jednom Fordu što sam vozio. Kao, vozim i nerviram, pošto volan počeo nešto, kao, okrećem volan i čujem nešto kao, neki zvuk čujem. Ja obično radim nešto kao, kao proći će, razumiješ. Kao proći će, malo sutra će proći, to treba nešto raditi. Znači sam kod majstora, kao, neće biti dobro. To je znači majstor uvek kaže, nikad nije dobro. I radim nešto, ajde, kao ošamarime, da čujemo cenu. Kao šta cenu, nije to ništa, ne znam, nešto jeftino je bilo. Pokazujem je, jedan šaraf ovolike. Nije velika stvar. Kaže on, ovo je dotrajalo, da ti je ovo puklo, znači umro bi. U vožnji poginuo bi. Znači, taj šaraf drži, znači, volan, kako ga okrećem, on prenosi moje okretanje volana na točkove. I taj šaraf povezuje te stvari. Znači, volan i tu osovinu koja pomera. Znači, da je pukao volan, mislim, taj šaraf glupavi, stvarno nije ništa onako neverovatno. Da je to puklo, izgubio je kontrolu i džaba ja volan, kada razumeš, nemaš sada da ga okreće, i auto ide gde hoće, gotovo je. Jel da? Samo ako ne bi zakočio, normalno zakočio bi, ali, znaš, šta znam. Razmišljam, kad sam vidio to ranično, kao je, kao dajte mi najbolji šaraf koji imate. Kao nema tu obir, to je šaraf, šaraf. Razmišljam, ko je važnog što u šarafu u mom životu? Da si ti taj šaraf, šta bi govorio? Ne znam koliko bio star taj šaraf, ali sigurno razmišlja, fuj, mrzim ovo što sam ovde, negde tamo ispod, razumeš, hoću da budem šofer Šajbna, tamo napred, da gledam da svež vazduh udara u moju kosu, razumeš, da muve ubijam, znaš, hoću da gledam put, hoću da pada sneg na me, hoću svež vazduh, razumeš, da ne šaraf da bude, mrzim ovo. Zašto onda nemaš, taj šaraf nema veliku sliku. Taj šaraf mi je bitniji nego šofer Šajbna. Briga me ako mi upadne komarac u usta dok vozim auto,
ako ne mogu da upravljam volanom, razumeš? Mnogo bitna stvar. Tako da vidiš ti u tvom životu gde si, šta si, koji si ti deo. Znaš, ti Bog pokaže veliku sliku, znaš, onoga ko ti jesi. I ubeđen sam, znaš, da neće biti umoran ono što radiš za Boga, pošto, znaš, koliko je svako bitan, koliko je svako nezamenljiv, koliko si ti dragocen za Boga i za njegovo carstvo. Kaže dalje, 6. i 17. idu zajedno, teško tebi zemljo kad ti je car dete i knezovi tvoji rano jedu. Blago tebi zemljo kad ti je car plemenit i knezovi tvoji jedu na vreme da se potkrepe, a ne da se opiju. Znači, ponovo govorimo o zemlji, o kralju, o kraljevima, o vladaocu. Kaže, teško zemlji kome je kralj dete. Teško, teško zemlji. Ja stvarno mislim da kralj, predsednik, vođa zemlje treba da bude osoba koja nije dete. Ne znam da se slažeš sa mnom. Osoba koja je iskusila nešto u životu. Osoba koja ima dobre stvari u životu i loše stvari. Osoba koja je prošla kroz loše i dobre stvari. Znači, a dobro, sad ne govorimo o tom, nije mi toliko bitno. A je teško osobi, je lako, dete kralj. U istoriji Izraela je bilo par puta da je dete bilo kralj. I to baš nisu bile dobre stvari, jel? Dobre delove istorije. U istoriji čovečanstva je bilo da su kraljevi kao deca postali tamo, dobili to mesto i to se nikad nije dobro završilo. Ja o toj zemlji. E sada, ja o zemlji gde vladari jedu ujutru, bukvalno, ili jedu zbog toga što žderu. Napijaju zato što imaju. Ali blago zemlji gde je osoba plemenita koja vodi, koja je kralj, i gde oni koji rade u zemlji jedu zbog toga što im treba hrana, ne zbog toga što žderu, nego im treba. Jel, jedno je kada jedem iz dosade, a drugo je kada jedem zato što mi treba energija da utrošim na rad. Znači, blago toj zemlji gde je kralj plemenit i oni koji vode zemlju, znači, ne idu iz dosade, nego da bi održali svoj život dok služe drugima. Jasno mi, jel? To je tako i slažem se potpuno. Ja mišljam, Bog tebe zove da ne budeš dete. Ne, Isus je rekao da budemo kao deca. Da, jeste. Isus je rekao, budite kao deca, jer nećete naslediti carstvo Božije. Ali, to ne znači da Isus je rekao, budite detinjasti. Razumeš? Ima razlike u tome. Čovjek koji je detinjast je jedna stvar. Kaže Isus, budite kao deca. Budi čist, budi onako veruješ Bogu, bez toga da ga pitaš, da mu sunjaš, pošto dete veruje. O tome se ovde govori. A ne kaže da budemo detinjasti. Znaš, da budemo ljudi koji nego da poznaješ dubinu, da hodaš sa Bogom. Uglavnom, kaže, završit ćemo još jednim stihom koji govori o vladarima. Kaže, sa lenjosti ugiba se krov i sa nemarljivim rukama prokapljuje kuća. Pa tako, ako neko lenj i nemaran ne popravlja krov, ne radi te praktične stvari koje ja ne znam, šta se desi? Znaš, propadaju stvari, razumiješ? Propadaju, ali ako radiš na tome, popravljaš malo po malo, onda se stvari održavaju, to razumeš. E sad, mene zanima, ok, praktično, manje više. To je manje više. Govorim duhovno. Jer mi smo kuća. Mi da kažem, mi smo hram Svetoga Duha, jel da? Jer mi smo o meni, mom životu i o tvom životu, duhovno. Da li sam nemaran što tiče duhovnih stvari? To mi je sad bitnije nego da govorim da li kući si naš uradio šta je žena rekla i treba uradi. To je druga tema. To je kako bude muški čas. Kako bude imali muški čas, onda ćemo govoriti o tome, važe? Ali nećemo imati muški čas. Uglavnom, govorim duhovno. Ti si kuća. Ti si kuća jedna. Jel'a? Da si nemarljiv i ne održavaš svoje duhovno stanje, neće automatski biti. Neće po prirodi tvoja duhovna osoba da bude izgrađena.
po prirodi se raspadamo i duhovno. Da bi rastu duhovno, trebaš da uložiš. Trebaš da uložiš u duhovne stvari. Najjednostavnije, čitaš Bibliju, moliš se, imaš zajedništvo sa hrišćanima. To su duhovne stvari. Ulažeš u njih, nisi nemaran, nisi lenj i bit će sve u redu. Biće popravljeno sve i tvoja duhovna kuća će da izgleda super. Ako ne, naš porće plako da prokišnjava krov i na kraju se sruši sve to. Jel'a? Uglavnom, ne budi nemaran što tiče tebe, što tiče tvoje duše. Uloži u tvoju dušu. Bolje god toga nema, ne? Kuća, okej, okay, dobre, treba, normalno. Ali ti, kao Božja kuća. Kaže, 19. radi veselja, gotove se gozbe i vino veseli žive, a novac vrši sve. Koji relan stih. Kao imaš žurke, imaš ono, imaš ovo, zašto ljudi hoće da šize ili šta god hoće, hoće da džuskaju, ali novac vrši sve. Novac, bukvalno ono što govori, novac odgovara na sve. Novac, jela, žurke i sve to, kao novac to se preklopi. Novac možda pokvari stvari, možda blagoslovi, ali naš govori o novcu. I onda dalje kaže, ni u misli svojoj ne psuj cara, ni u klijet, znači ni kući u sobi svojoj u kojoj spavaš, ne psuj bogatoga, jer je ptica nebeska odneće glas i što krila ima, dokazat će reč. Znači, nemoj da govoriš ništa protiv vladaoca, jer će doći ptičica i reći vladaocu šta si ti rekao. I on će biti svašta. Da završimo s ovim stihom, što tiče vladaoca i čisto za mene, dobar stih, praktičan stih i za tebe. Podržavaj, moli se za vlast. Moli se za one koji su u vlasti. Domać zadatak, ozbiljan. Moli se, podržavaj ih. Znaš, razmišljam, da li ja govorim loše o ljudima koji su iznad nas u kući moje, u klijeti? Da ti govoriš? Ima ljudi koji imaju problem sa autoritetom, bez obzira ko je to i bez obzira na kom nivou mi to sad razglabamo. Da li je to na državnom nivou, da li je to na poslovnom nivou, da li je to u domaćinstvu, naš glava porodice, naš, bez obzira. Imaš problem s time, sa autoritetom, naš, molim se da Bog to reši, pošto to su, naš, Bog treba da reši te stvari. Govori o vladaocu, ne govori pogrešno, pošto čuće, i onda šta? Moli se za one koje su iznad. Moli se da bi mogao da živiš, kaže Pavle, dobar, miran život. Koliko treba se molimo? Ovaj svet je poludio, ljudi moji. Ozbiljno. Ovaj svet je toliko poludio da mislio sam da, ja sam mislio da u mom životu nećemo doživjeti stvari koje se sad dešavaju globalno na svetu. Toliko je ludo da ono, koliko treba se molimo za ljude koji imaju autoritet, koji imaju vodstvo. Mislim, koliko treba da razumeš, molio bi se non stop za njih. Znaš, ne znamo ko šta oni idu, znaš, nije niko tu cvecka, ali ti se moli za njih. Aj se molimo. Hvala na tvoje reči, hvala ti što nas ti držiš, hvala ti što smo u tebi potpuni. Isuse, hvala ti što nas voliš, hvala ti što nas učiš. I što svako ima put, za svakoga ti imaš put. Poseban put, posebne staze sa tobom. Možda ako te držimo za ruku i ti držiš više nas nego mi tebe. I hvala ti na tome, Isuse. Imaš put za nas i vodiš nas na tom putu. I hoćeš da završimo trku i možda molimo te da nas čuvaš toga da budemo dekoncentrisani, da budemo umoreni. Zašto nemamo tu veliku sliku onoga što radiš, nego Bože da razumemo tvoje srce i da budemo verni u tim stvarima koje su ispred nas. Bože da budemo šarafi, da budemo šof, da budemo šta god se nas pozvao da budemo. I Bože zovemo te za ovu zemlju, za vlasti, da blagosloviš vlasti, da blagosloviš svakog od njih posebno. Bože da
i upoznaju tvoje srce, tvoju ljubav, tvoju milost. Bože, molimo te. I Bože, zovemo te stvarno da mi rastemo u tebi. Bože, koristi nas da budemo blagoslovi jedni drugome, ne izgradnju. I Bože, hvala ti u tvoje ime. Amen.